Патологический страх смерти, когда он возникает у физически здорового человека, имеет свое имя – танатофобия. В наши дни это чувство достаточно ярко выражено. Поговорим об этом с профессором Сандой Рашкович-Ивич. Танатофобия – это, как правило, самый сильный страх человека. Что именно может быть причиной этого страха? Что самое танатофобия тиче, она е заиста у време пандемије сада присутнија него иначе, израженија него иначе. Иако танатофобија постоји као феномен, и то није само страх за властиту смрт. То је такође и страх за стрепња за живот, односно страх од смрти за своје ближње. Jer svako od nas ko voli svog supruga, suprugu, partnera, ne daj Bože dete, ako se nešto desi, roditelje, jako dobre prijatelje, strahuje za njihov život jer ugrađuje jedan deo njihove ličnosti, jedan deo tog odnosa ugrađen je i u nas. Naravno, moderan čovek nastoji da taj to poimanje smrti, poimanje smrtnosti udalji što više od sebe. I ta svest koja mu se javi o smrtnosti, o vlastitom kraju, vrlo često izaziva veliki talas anksioznosti, a da bi se onda ta anksioznost negde smirila, da bi se ona potopila, tada ličnost, odnosno čovek, persona, osoba, razvija najrazličitije mehanizme odbrane. Pri pojavljenju tanatofobije, što ima naslijedovat zdjelat vašim pacijentom? Pre svega treba osvestiti taj strah od smrti, jer nekad se čovek osjeća anksiozno, nekad ima neke mehanizme odbrane kao što je recimo zgrtanje bogatstva, uzimanje velikih količina alkohola, uzimanje narkotičkih supstanci da bi negde taj strah od smrti, tu anksioznost potopio. Treba da osvesti šta se to s njim dešava. Osvešćivanje problema, pa i osvešćivanje problema straha od smrti jeste prvi korak da ga razrešimo. Naravno, ljudi pribegavaju različitim načinima, da li su to neki simbolički načini da onda učestvujete, hoćete da krenete ka njemu, pa onda radite neki, da tako kažem, životni projekat. Bilo da je to vaspitavanje dece, bilo da je posvećivanje radu, bilo da je posvećivanje nauci, posvećivanje struci, umetnosti, ili pribegavate religiji koja zaista pomaže, jer svaka od ili monoteističkih ili politeističkih religija ima u sebi tu jednu nadu, otvara ta jedna vratanca nade da ovo nije kraj, da ovaj život je imao smisla zato što se nastavlja u drugom, pa je u budizmu jedno, u hrišćanstvu je drugo, ali u svakom slučaju negde postoji i taj mit o besmrtnosti koji u stvari svaka religija na svoj način propoveda. Предположим, приступи паники вышли из-под контроля. Что нам делать, когда это происходит? Не можем да кажемо да сваки анксиозни напад не подлеже контроли. Анксиозни напад, ако је као талас, то је паника. Да, напад паника. То је паника и то је онда озбиљније. Међутим, анксиозност треба препознати. Još dok je ona mala, da tako kažem, dok je ona u povoju. I onda da vidimo
šta s njom možemo da radimo. Isto kao i strah od smrti i anksioznost, odnosno tu strepnju, kako to se na srpskom jeziku ili laičkom jeziku kaže, tu strepnju treba prepoznati i da se zapitamo čega se mi to u stvari plašimo. Šta će nam se to dogoditi? Koji je to strah od nekog sleda događaja koji može da sledi? Koliko je to realno? Koliko je to imaginarno? Koliko je to nešto što je deo našeg nesvesnog, pa se onda ta brana, to što je bilo potisnuto u nama, u našoj svesti, odjednom podigla i onda je to krenulo i prokuljalo napolje. Koji su to mehanizmi odbrane? Da li mi upotrebljavamo negaciju pa da kažemo nema smrti, nema anksioznosti, sve je u redu, a imamo knedlu u grlu, imamo malte ne kao napad predinfarktno stanje, tresu nam se ruke, ne možemo da dišemo, noge odsečene, ruke onako kao da ste se šlogirali ovako laičkim jezikom, da kažem za širi auditori, da ljudi razumeju da sad ne idem sa latinskim izrazima. Uglavnom, treba reći, dobro, ovo je samo strah. Ovo je samo strah. Ja se bojim, ali ništa mi se ne može desiti. Neću sada umreti, umreću jednog dana i zato treba se pripremim. Čovek, kažu ljudi koji su duhovni iz crkve, treba da se priprema za taj smrtni čas ceo život i da otvori nadu u nešto što će biti kasnije. Blago onima koji veruju, jer će oni to postići lakše. Ja nisam naravno tu kao neko ko je naučnik i profesor da reklamiram religiju, ali moram da kažem da ona i kod mojih pacijenata, onih koji veruju, jako pomaže. Kakvi je priznaki gavarijat a depresiji? Vrlo često, vidite, mi mešamo tugu i depresiju. Moderan čovek ne dopušta sebi da je tužan. I odmah kaže, ja sam u depresiji, recimo, zapadnjaci, oni odmah kreću sa Prozakom, sa Zoloftom, odmah idemo na serotonine. Znate, ženi umre suprug, umru roditelji i odmah se krene u to zataškavanje tuge. Tugu treba pustiti da ona izađe. Ako ta tuga traje više od 6 meseci i ako ne prepoznajemo sami sebe, ako nas ne raduje nešto što nas je radovalo ranije, recimo dođe vam dete iz škole i kaže mama, dobio sam ili dobila sam peticu, a da je vama sve jedno, to je onda već znak depresije, to nije znak tuge. Znači da ne možete da se obradujete nečem što vas je radovalo ranije. Vrlo često plakanje, nespavanje. Onda su to naravno i fiziološki simptomi koji prate. Imate depresija gde se spava previše, imate depresija gde se beži u san na neki način, imate depresija gde se rano budite, jako rano ne može da se spava, san je isprekidan, buđenje je onako mučno, suočavanje sa danom užasno, ne možete da ustanete iz kreveta, imate knedlu u stomaku, knedlu u grlu, jedna opšta bezvoljnost, to je onda depresija. Возможно ли изменить это состояние сознания и как это сделать?
Ljudi se vrlo često zavaravaju i misle da mogu da iz toga izađu sami. Uvek je lakše kad imate nekoga. Pre svega, o svojim problemima treba razgovarati da bi se upravo ta depresija i izbegla, da bi se ona predupredila. Za razgovor služe srodnici, služi porodica, služe prijatelji. Razgovarajte šta vas tišti. Kažite, nemojte udarati samo recke ako nešto nije u redu. Kažite šta vam smeta. Saslušajte i onog drugog da i on, da i vi čujete šta njega boli. Sve to može da se popravi, ništa to nije nepopravljivo. Nego kad čovek onako baš zagrdi, kad se sve te muke nekako nakupe i ti slojevi naslažu i kad bude sateran u ćošak, tada se javlja depresija i tada treba svakako otići psihologu ili otići psihijatru, treba se javiti nekom, treba razgovarati. Postoji nešto, znate, što je ventilaciona terapija koju može da pravi svako od nas, svaki prijatelj može da bude ventilacioni terapeut. Prosto danas su ljudi izgubili tu moć koju su imali ranije, a da budu slušači. Pogledajte duhovnike. Oni ne pričaju. Oni slušaju. Kažu, sine, šta te muči? I onda otvore vrata vaše duše i to iz duše krene. Nema suda, nema nije ti to dobro ovo, nego samo puste da čovek priča. Dobar psihijatar, dobar terapeut, dobar psiholog će pustiti čoveka u intervju da priča. Postavljaće mu možda pod pitanja da bi ga još više otvorio. Podstakao. I podstakao da još više kaže ono što je muka na njegovoj duši. Važno je otvoriti dušu da se ona dobro izventilira. Kako vi proveli je tad period izolacije za koronavirus? Nama dvoma je to, i celoj porodici naravno, i deci, je to poslužilo da se još više zbližimo, da još više razgovaramo, da još više otvaramo ove teme, kao što je prolaznost, kao što je nada u nešto drugo. Mi smo nekako još više postali porodica nego što smo bili, a bili smo skladna porodica, a sada smo još skladnija. Naravno, mnogo sam bila na vezi, da tako kažem, telefonsko i preko Skype-a sa mojim prijateljima. Stalno smo se čuli, razmenjivali smo podatke, hrabrili smo jedni druge. Upoznala sam i komšiluk iz mog solitera. Moja su deca išla da pomažu starijim osobama, da im donose hleb, mleko, novine i sve što treba. Prosto smo nekako postali jedna bliži, velika porodica i bliži. Спасибо. Спасибо вам. В новом исследовании нашли взаимосвязь между загрязнением воздуха и высоким уровнем смертности от коронавируса. Пациенты с коронавирусом в районах с высоким уровнем загрязнения воздуха с большей вероятностью заражаются и умирают от инфекции, чем люди, живущие в районах с более чистым воздухом. Но что может быть лучше для вашего здоровья? В мире, который больше, чем когда-либо обеспокоен тем, что содержится в воздухе, покупка и использование очистителя воздуха TerraPureOn актуальны как никогда. TerraPureOn признан лучшим, высококачественным очистителем воздуха на рынке по результатам независимых испытаний. В апреле этого года получил сертификат немецкой лаборатории GUI, подтверждающий эффективное очищение воздуха от SARS-CoV-2. Его высокоэффективные системы очистки и ионизации воздуха удаляют 99,99% взвешенных в воздухе твердых частиц. Очищенный на 99,99% терапевтический воздух без вирусов, бактерий и токсичных веществ – это то, что необходимо в каждом помещении для хорошего здоровья.